Ajde, Ivan. Ide Ivan. Vidi, Ivan, sprint, gleda. A ništa. Jebe ti ovo drži. Ajde, Ivan! Joj, malo. Baci ga. Kaj se pravio preko svih? Ajde, nisi. Kurac samo. Obrana. Evo je treze bilo. Da, Ivan. Ivan ti sam. Ivanu, daj. Imamo tamo sam. Evo. Ajde! Bravo. Ajde! Trga ga! Daj ne bilo glupi šut. Nemoj da je bilo, aj ovo sjeca. Kaj ti je bilo da još toga, ajme sve. Daj go. Da, ovo su djeca, ajde. Evo. To je. Ivan, glavni igrač. Joj, pressing. Sad će se Ivan obrijat. Sad će krijat. Evo Ivan je sred. Ajde Ivan. Daj Ivanu, Ajde. Ne, jebe. Ivan, tiću. Ne, kakav sad nije Anthony. Evo go, ajde. To Ivan. To. Nijem glavni igrač. Da smo imamo tu. Gol. Evo Ivan izvodi. Ivan! Daj, Ivan. Odi,